U poslednjih 15 dana iz kol centra je javno komunalno preduzeću Komunalac prosleđeno 15 zahteva građana. Od tog broja čak 11 zahteva građana se odnosilo na pse lutalice. Radnici tog preduzeća su iz domaćinstva sa područja opštine prikupili 501 tonu smeća, što je u poređenju sa prethodnim izveštenim periodom više za 2%. Za razliku od prethodnih godina, krajem marta intervenisala je i zimska služba, koja je ukupno ove zime iskoristila 703 tone rizle i 265 tona soli. Prikupljeno je 6,5 tona PET ambalaža, 10 tona papira i 4,3 tone metalne galanterije. Zbog neizmjerenih obaveza prema komunalcu poslato je 1967 opomena pred tužbu. Direktor tog preduzeća Slavko Povača prilikom financijskog izveštaja je rekao da komunalac od svojih korisnika potražuje 8,6 miliona dinara. Na sastanku se moglo i čuti da je nastavljena akcija preuzimanja mesnih grobalja, ali i da je uspostavljen dogovor sa Energozelenom oko preuzimanja leševa životinja. Kad je reč o javnom preduzeću Ingas, u ovom izveštenom periodu nije bilo zahteva građana koji su u nadležnosti lokalnog distributera prirodnog gasa. Zamenik direktora Ingasa Dubravka Filipović obavestila je predsednika opštine Petra Filipovića da je tehnički direktor tog preduzeća Borivoj Dević kažnjen sa 5.000 dinara zbog nepropisnog parkiranja službenog vozila. S obzirom da je Dević vozilo parkirao delom na zelenu površinu, a delom na parking mesto koje je predviđeno za invalide, na inicijativu direktora lokalnog distributera prirodnog gasa Dobrivoje Suđuma, 5.000 dinara koje će biti odbijeno od plate Borivoje Devića će biti uplaćeno na račun udruženja invalida. U ovom izveštenom periodu radnici Ingasa su sanirali dve havarije na mreži. Nažalost, u jednoj havariji koja se dogodila u ulici Veljka Petrovića u Inđiji, dve osobe su teško povređene. Reč je zapravo o eksploziji mreže koja je produžena bez obaveštenja i saglasnosti nadležnih iz Ingasa. Prilikom eksplozije, jedna žena stara 57 godina je zadobila teške opekotine, dok je muškarac star 86 godina prevežen u bolnicu i nalazi se u teškom stanju. Prilikom financijskog izveštaja se moglo čuti da lokalni distributer prirodnog gasa od svojih korisnika potražuje 191 milion dinara. Najveći problem prilikom naplate Ingas ima u starim stambenim zgradama, gde zbog zajedničkog kotla nije moguće isključiti pojedinačno domaćinstvo. Svi dužnici koji za utrošen gas duguju preko 5.000 dinara dobit će opomene pred tužbu, a zbog duga je u ovom izveštenom periodu sa mreže isključeno njih 24. Na dnevnom redu sastanka analize funkcionisanja sistema 48 bio je i dvonedeljni izveštaj opštinske uprave. Iz kol centra je u poslednjih 15 dana upravi prosleđen 21 zahtev građana. Načelnica odeljenja za inspekcijske poslove Zorica Rakar obavestila je predsednika Filipovića da su dobijene tri presude, i to jedna za nedozvoljeno parkiranje na zelenoj površini, jedna za zauzeće javne površine i jedna presuda za prekoračenje radnog vremena ugostiteljskog objekta. Prilikom dvonedeljnog izveštaja opštinske uprave se moglo čuti da je odeljenje za utvrđivanje i naplatu javnih prihoda naplatilo 56 miliona dinara. Nakon dvonedeljnih izveštaja javnih preduzeća Komunalac i Ingas, kao i načelnika opštinske uprave, prezentovan je novi izgled sajta opštine Inđija, za koji je zadužen kabinet predsednika Petra Filipovića, a koji će zvanično početi sa radom u ponedeljak 1. aprila.